Šteta, danas pokazali ste veliku želju, ali ste u nekim trenucima otvorili prostor i dozvolili gostu da odigra, ja bih rekao, zrelije od vas. Pa, mislim, ovako sad vruće glave. Ne znam koliko objektivno mogu i da sagledam celu utakmicu. Čini mi se, bar meni dole na terenu, da smo prvih 45 minuta toliko dominirali na terenu da je bar tri razlike trebalo. Ta ste morali da obezbedite, da. Primimo jedan zaista početnički gol posle prekida, ne znam kako da nazovem, glup, zaista glup gol koji nas je malo poremetio u drugom poluvremenu isto. Probali smo da napadnemo, da damo gol. Imali dve, tri dobre šanse. Kiks gol, opet na prekidu penal, sad neću da ulazim uopšte u to da li je penal bio ili nije to. Ima ko da gleda to, ali šta da kažem, ovako vruće glave sad zaista ne bih imao neki komentar.